U ovom tutorijalu naučit ćete da koristite mirror i offset komande. Krenut ćemo od mirror komande. Mirror komanda je komanda za kopiranje kao odraz u ogledalu. Sad ću demonstrirati šta to uopšte znači. Sad, na primjer, imamo ovaj objekat i želimo da napravimo još jedan objekat koji je identičan, samo ima obrnut raspored, to jest kao odraz u ogledalu. Ovde je kuhinja s ove strane, odnosno sa leve strane, dnevna soba sa desne strane. Mi sad želimo da obranemo taj raspored, da dnevna soba bude sa leve strane, a kuhinja sa desne. To ćemo uraditi pomoću mirror komande. Pokrenut ćemo je sa MI i Enter, to je skraćenica. Sad treba da selektujemo objekat koji želimo da mirrorujemo. Selektovat ćemo ceo ovaj objekat. Kliknut ćemo Enter da bi potvrdili selekciju. I sad nam traži specify first point of mirror line. To znači, treba da odredimo prvu tačku linije oko koje će on da mirroruje taj objekat. To je neka zamišljena linija oko koje on kopira objekat i stvara odraz u ogledalu. Za ovo ćemo uključiti orto da bi bili precizniji. Kliknut ćemo ovde i sad pošto je orto uključen, on će paralelno da kopira ovaj objekat. Vidite, ako vučemo na dole, on će ga kopira sa desne strane. Ako ga vučemo horizontalno, on će ga kopira iznad. Sada kopirat ćemo ga ovde sa desne strane. Kliknut ćemo sad ovde negde dole, bilo gde. I sad nas on pita Erase source objects. Da li želimo da izbrišemo ovaj osnovni objekat koji smo mirrorovali ili želimo da sačuvamo oba. Izabrat ćemo No, zato što želimo da sačuvamo oba. I vidite, imamo identičan objekat, samo je raspored kao u odrazu u ogledalu kopiran obrnuto. Mi nismo morali da povučemo ravnu liniju, mogli smo povučemo i kosu liniju. Na primjer, ako želimo ovaj 100 da mirroramo, pokrenut ćemo mirror komandu pomoću MI i Enter. I sad treba specify first point of mirror line. Isključit ćemo ovaj orto, kliknut ćemo ovde i vidite, to radi bukvalno kao odraz u ogledalu. Gde god da mi kliknemo, oko te ose će on bukvalno rotirati i napraviti kopiju kao odraz u ogledalu. Sad možemo da obrišemo taj objekat koji smo krenuli da mirroramo ako kliknemo na Yes. I sad je taj objekat obrisan. Sad ćemo pokrenuti offset komandu. Offset komanda je komanda za kopiranje objekata, odnosno za pomeranje za određenu veličinu. Pokrenut ćemo sa O, Enter. O je skraćenica za offset. I prvo što treba da odredimo kod offset komande je distanca za koliko želimo da offsetujemo nešto, odnosno da kopiramo nešto. Sad, na primjer, ja imam ovu mrežu ovde koju sam napravio od osa i svaka ova osa je udaljena na 480 cm jedna od druge. I sad možda želimo da proširimo ovu kuću i da joj dodamo ovde još dva ova polja, tako da nam treba još jedna osa s ove strane. To ćemo uraditi pomoću offset komande. Sad ćemo uneti ovde veličinu od 480 i kliknuti Enter. I sada treba da izaberemo objekat koji želimo da offsetujemo za tih 480. I ako kliknemo, na primjer, na ovu osu ovde i pomerimo kursor miša na levu stranu, kako bi mu rekli na koju stranu želimo da on to offsetuje, i kliknemo Enter, on će napraviti kopiju ovoga na tačno 480 cm. Kliknut ćemo sad Escape. Pokrenut ćemo ponovo offset komandu pomoću O i Enter. I vidite, ovde je sad sačuvano ovo poslednje. Kad bi kliknuli samo Enter, on bi offsetovao za tu vrednost koju smo već sačuvali. Sad ćemo ukucati, na primjer, 10 i kliknuti Enter. Ako imamo neke polilinije, kao što je ovaj 100, i kliknemo sad na njega, vidite, on nam sad nudi da offsetujemo ka unutra ili ka spolja i u oba slučaja će offsetovati za tih 10 cm koje smo uneli.